insomma, poteva. Mislio sam kod devojke, ona je tu kod Vuka, živi. Pa sam se samo spustio do Zire i s njima došao. Što? Da ne kažem od naših, ono, pa... Ali nije, svi su u hotelu. Pa, da, ne znam ko je. Peđa i Branko su isto u hotelu. Darko u hotelu. Darko, ne znam ćelavi i ovaj gdje je, da li je on u hotelu, ali mislim da čak možda ni nije, ne znam. On je došao jutro, ja sam da A... znam da on večeras u hotelu ili nije. Ne znam. Ko ti tu živi? Derica. Tu bude, aha. Drug mi je ovaj dan je na Miri, ovaj drugi na Zelenjaku. Ali rekao, aj kod nje ću lakše. Mislim, nije lakše, nego... Kad idem kod nje, onda ne moram pola stvari da nosim, znaš. Ona ima sve te... Pa no, dobro, to je... Stvari, jedno mi je lakše. Mada nekad sam kod njega, nekad kod nje, kad dođem, ali nekad ono... Kad je tako nekad dolazi zbog takvičenja i to, onda sam nekad kod Ivana, tako ono. Ne znam da mene da iscimavam sa ovim, da se sad povećala da ću biti s njima, tako da vam da ono. Barbora Kotkova, please bring it to the main desk. Thank you. Molim vas, ako pronađete pasoš češki, na ime Barbora Kotkova, donesete za zapisnički stol. Hvala.